Maja Berović je nedavno izjavila da ste vi najbolje obučena žena na estradi, zapravo vi i Cecija. Da, da. Pa dobro, da je ona. Pa dobro, mi svi znamo zašto ona to tako kaže, da ona je tu nepripadajuće ubacila Cecu. Ceca može da bude njena drugarica, a kad je reč o stilu i ukusu, tu neka je stavlja u neku drugu kategoriju. A svakako, Maji, hvala što se usudila da pored svoje drugarice izgovori moje ime. Prosto vidi, Maja se otima kontroli, to je nešto neverovatno. Jedan pozdrav za Maju. Jelena, šta te jutros iznerviralo? Objavila si onaj delić emisije Dedara Bulamara da govori da tvoj album je svetski i tako dalje. I odgovorila si, poslala si jedan odgovor. Evo da nam prokomentarišiš tu situaciju. Pa samo smatram da mediji moraju da znaju da ja nikada nikog ne napadam prva. Ja sam uvek neko ko se brani. Ta moja odbrana je jako često jača i agresivnija od tog napada, pa ispada da sam ja nekakav agresor, ali ne. Prosto komentarisati posle svega, posle mog odnosa sa Radojkom i posle svega gde sam ja ispala, smatram jako dobar i fair čovek. Njeno ponašanje, njene izjave govore o njoj samoj, ne znam zašto me vređa, zašto me napada, ali mislim da to nije, mislim da ne treba da me izaziva. Eto, ja se i dalje držim po strani, jer prosto je bizarno da ja sad čas pričam o Đorđini, Kanye Westu, Kim Kardashiana, onda o Radojki. Nekako ne ide, tako da neću imati. Kad smo kod koleginica... A uvrede... Ona je verovatno kompetentna da priča o tome šta je svetsko, a šta nije. Uvidimo po njoj. Kad smo kod koleginica, nedavno smo sa Gocom Tržnim razgovarali i kaže, poslala ti je poziv za emisiju, kaže, ne odgovaraš još, šta se tu dešava? Ona te je zvala u emisiju, ali kao nije dobila odgovor od tebe, je to istina? Ali zato rekla da je Ceca fantastična, ona se odmah javi. Ceca se svima javlja, ja nikom ne odgovaram, pogoda pozove Ceca i pre poziva tu. Ne, ne znam zašto je Goca to rekla, ne znam gde ima emisiju, mogu da je na toj televiziji. Željka Oksanović, njegov... Ja volim Željka i Jovanu i nisam stvarno znala da mi je to. Možda nisam znala da je to njen broj, stvarno. Ne, vrlo ću se rado nazvati, jer to treba da budu.